Bonjour, je répondrai à vos commentaires tous les 15 jours, le dimanche, dans une vidéo à 16h. N'hésitez pas à me poser des questions. À bientôt. A ja nisam za slikanje, ali eto, kad je već došlo društvo, nek me slika. Pourquoi partez-vous de votre maison? Zašto odlazite iz svoje kuće? Iz svoje kuće i svog doma odlazim iz razloga što nemam više uslova za život, u smislu sredstava za život, što imam majku koja je još uvijek radno aktivna i njenu majku, to jest moju nanu, koja je penzioner, i koja je slabog zdravlja i kojoj, ne do Bog, se može nešto čak ovdje i desiti, pa ne znam kako bi mogli i s tim tijelom njenim i sa, et, jednostavno je takva situacija da smo primorani da idemo. A ta primoranost odnosi prevashodno na to što je tu stvarno najvažniji taj neki socijalni moment, koliko uopće socijalni moment u ratu i bitno spominjati. Ja vam se čekam. Est-ce qu'il y a eu quelque pression, de pression ici de, pour quelque part? Ah, d'où je vais? Où je proche, t'as moi? Što se tiče moje porodice i mene lično, nikakvo maltretiranje kao muslimanka nisam imala od strane srpskog naroda i Srba u mom komšiluku i u gradu u kojem živim. Ya n'a pas mal avoir odgovor za to. Est-ce qu'elle sait qu'elle va aller dans Sarajevo qui est complètement bouclé et que Tamam ya, reçu. Et qu'elle va peut-être très fort là-bas. Da li znate da odlazite u dio Sarajeva koji je skoro zatvoren. Da, znam, svjesna sam. Može biti gladna. Svjesna sam. I svjesna sam velike gladi i da ću biti gladna. Ide. Est-ce qu'elle pense qu'elle va être changée le jour? Da li mislite da ćete danas moći? To od mene i moje volje ne zavisi nego vratno od organizacije i srpskih vlasti. Kao i vojske, jel? Malo svoje. Mi imamo ponaći kao vojske. Mi imamo Sad je rečeno da za ovo bude potvrda fotografije. Izgledate kao da ste sretni što ulazite. Jako sretni. Pa to je normalno. Pa nije izlazila toliko. Ako želim da idem negdje, moram biti sretna. Pa reci da ti... Idem u svoj grad. Idem u dio grada u kom sam odrasla. I rođena. I rođena. Est-ce que les musulmans ils tiraient dessus, avec les snipers musulmans ils tiraient dessus quand elle peut sortir? Da li su snajperisti s one strane muslimani, pucao na vas kad ste izlazili? Ja nisam izlazila vani nikako. Pola godine. Tako da nisam, moja majka vam bolje to mogla reći koja je išla na pijacu. Ponekad. Ali koliko znam, evo, ne znam, živa ne kaže, živa je, živa je. Pa ja tako. Još mi to ostalo. Jel da? To sam nekako. Onaj... Tes enfants, ils ont 12 et 8 ans. Ils ont 12 et 18 ans. Ouais, ils sont 12 et 8. Et? Ils sont... dans un internat, un truc comme ça là-bas. Eh, ils sont bien. Au revoir. Ma de voir film ova, viška. Pita ga ćemo dati jedan film. Opet ti ovdje, a? Evo me. Pita ćemo dati film. Izišla da se ugrijem. Interview.
Qu'est-ce que vous faites pendant le jour, pendant la journée? Šta radite u toku dana? Kako objasnite? Kad smo slobodni, misliš? Ne, inače, pročite da šta radite. Pa nekad smo na dužnosti, znači na straži, a kad smo slobodni, onda, što ja znam, čistim oružje, čizme, sređujem stvari. Tako, odem sebi nešto kup da jedem. Što mi se više sviđa. Čokolada, naprimjer, eto, tako. Ništa naročito. Noć se, ili se je na službi, ili spavaš u glasu. Ništa naročito nije to. Treba još šta? Lijenski stavljaj. Jedna dala, da? Sad nije dosta ovoga, svaka. Mi se zljivki ujeli, jel? Ovo, kao što, da se ništa ne daš. U tvojom životu. Suprotno. Dešava se upravo nešto u mom životu. Ja sam ti Crnogorac, ako znaš što to znači. To znači da volim oružje, od malena. To je nama nacionalna osobina. Pa ovo meni ne da ne smeta, nego... Dođe mi ko igrarije. Na ovom kontraju, da li baš po čitav dan čistiš samo pušku ili... Pa nečistim po čitav dan pušku, normalno nečistim. Što ja znam, odem nekad s društvom, zaznam se. Znaš, imam prijatelja tu. Ja sam odavde sa Grbavicom. Tako. Ja smetam jedino ovako kad je mirno, kad ne je pucnjeno. Da niko ne može zaspati. Kad se puca, lako je zaspao. Kad je mirno, ne vjerujem da niko ništa znaš. Onda si, kad je primjer i otvoriš četvar oči. Da se najviše gine. To je bilo to. Il n'y pas et... Est-ce que... Qu'est-ce qu'il fait? Il est en train de me dire. Je suis en train de me dire, mais il est beau à toi. Je suis en train de me dire. Je suis en train de me dire. Je suis en train de me dire. Faut l'uso, ça, de l'exil, tu sais. D'un seul coup, hein. Reja protiv reja sa tuku. Kod njih je zanudio 10 puta, ne kod nas. Munja se bar puca, u nas čekaš kada će pucati. Ne biraš na red ovo. Jebo se. Daj si ti. Sa ajde da tolkam samo do muziku. Nije vam se već desilo da ovako čekate. Fabrici? Nije. Bili u fabrici, ali bilo je čeka. Bilo je čeka. Samo. Nismo u fabrici bili. Pa odlazim iz zimu i sada radi vida tom. Uvijek po nekim rupama. Pa nas je vas da čeka. Dealer, ce que tu m'as dit l'autre jour, et tout à l'heure, que le vieux était acquis. Ovaj, Željko glavni, stvari, on misli, ne, govori da je strašno zabrinuta, i nekoliko dana ništa se ne dešava, mirno, dosad ljudi. To ti evo može očekivati napad odmah, za par dana, vidiš. Strah. Strah je. Nema ljudstva obolana. Strah da ovo. Čak samo od kaj dva, tri, da ne imam. Pa najgore je mir, najčekivanje, najgore. Vidiš da će za dva, tri dana napad biti. Čako što gore je bila mela zvuk, ti čula? Kako nisi čula? Onda gdje si ti ulazila onaj bunker? Kad ste govorili da uđeš unutra, kad si pil kafu? Ja, ja. Iznad tebe 20 metara one šume je ubili na Libati. Da, ovdje su oni... Došla da pjeva u Vojkovića kad bi oslobodili. Mi našli uveći... Ola je mazda u lobanju. Ha? Pa... Mi je Val Bešlića na Igman pokin. Nije, Val Bešić poginuo na stupu i jebno. Na Igman poginuo, koncert držao je naš, tačno, sa Iliđe, granat, bez ispucao, tačno na sredini i ufatno. Ovdje Vojković ima na zadnji napad, veliki,
Dozvod se čovjek probao mitraljez i ovi odgovorili. Išu me i odbiju napad. A da nije probao mitraljez, uhvatili bi ih u zoru i uletili bi, probali bi. Sreće. Ovo najgore brdo, bo sam siđe s brda. Svi od reflektora vamo. 50 metara. Baca 300 metara kvadratni, sve u krug. Upunjava dio šume. Kako im ne razbiju reflektor? A? Ja i to ja pričam. Za reflektor. Budala može uzeti pušku gađat, reflektor ga razbije, samo siđe. Šta je nema preko ceste 10 metara, bo te. Evo mi je spava lovci not, uz prozor je mogao gađat. Razbio sam na jedan čeč. Možete? Ili strigao vamo, nešto je tamo. A sve da njega žena probala u stakla, kuca u stakla. Ja budale, bože ti sad čuva. Ovo nema nić. Samo da smo dalje od šume. Šumu ne volim nikako. Ko? Ja. Pa bi još imala šuma. Kakva šuma? Ne znaš, gdje će izletiti? Ne znam, že se snaću, ima sad drugeće. Kako grad? Ne, sad ne idu izviđa, nego... Ko? Oni... Iz Vojkova, sve penzioneri idu s njima. Ja, kaže, 3-5 ljudi je dovoljno, kaže. Zašto rekao? Pa znaš ti, 12 izviđača, išla četvorca im poginula, Bog tebe. Umisli, trojica ljudi, znaš ti, da ne iđu na 10 ljudi, pa da idu. Znaš, kako se čuje, 12 ljudi krši, kraša. Ali neće svi zajedno. U grupama se to ide, čuje, gdje će svi jedno, Bog. Uopšte, najgori je mir čoč, samo još čekivam. Isto ko mi pričamo na stupu dole s muslimanom, on drži stražu, zašto se mi vam? I na Peturu već Almir, ja što išu sa mnušku. Priču, a zve zašto? I govorili oni ševam što je bio glavni na stupu. Jako Kovačević. Pa Gušić je najbolja, ustrašao. Pa bio je novo Carajev Ševan Kovačević. Nije tada. Glavni je bio za čita stuba. I rekli, naši nemojte pucat na nas, nećemo nije na vas. I zemala, ujutru kada je počela sa stupa, stari, čitava dva dana, to se roka, ali to ne znaš gdje se. Ja sam puš gočito 50 puta. Samo ulja naspiješ, okineš metak i popi. A niđe nikog ne vidiš, stari, niđe nikog. A zviždite u glavi. To se ukopalo. U kuću, pod krov, betonirao, sobe gore. Bićeš narodni heroj, gleda te. Nisam osta živ, jedin. Eko, razli čet spomenik. Radni heroj. Ti je ovaj krvav kuca po staklu. Ti dolaziš u neđače, a ono, tvoja statua ti na bijelom konju. Kona, kako gdje ono ima ona na bijelom konju? Banja Lačić. Ban Jelačić. Demandi si veli en France. Ja bi volio da ideš u Francusku. Čuvio bi volio. Trebao se skurzio da idem u srednju školu, da nisam da... Paris treba lići. Gdje si te kaže, zora na Paris. Čuvio bi volio. Ja bi volio sada. Čuvio ne bi volio, što ne bi volio otići. Sad dok je rad. Sad, sad bi išao. U životu, pušku, ćoša, kuće, slomio i... Fino. A sam vam u mem, da? Madim Francije. I žetra sam fuzip i... Ili... Ili... Ili bi išao s njim? Bi. U životu. Ne bi koga pitao ništa, u životu. Da ću evo gledaš, jer 8 mjeseci, 10. Ludi stvar, ne znaš kada ćete pući, evo. Mene ako pukne, on će samo otići, brate. Pari stari, te oni džiđe miđe, šetnja, jao. A ja ovdje, ovo da, znači još kad gledamo će me pući šta, lobi. Pogini još, zaboravi te za dva sata, aj dobar je kaj bio drugo, jesu. On ode, ja. I ajde, nikako da ga nije niko rodio. Nikada nije postao. Tako će god nas. Pokla iz lika, spogidu ih. Ja ulazim u sobu kad vidi ako mi sviče, kao neka jebike.
Čujem ga, mrtav čovjek ovog tijela. Ja gubio lič mjesto. Čuvao mu jara, kakav je to jara. I... Šta ga interesuje još pitaj ga, nek sad gospođe. Ej, majko. Kad piči on u Francusku? Kilometar, kojim se mogu? 50%. 50% narda je izludilo već od ovoga čovječa. Sve nekakve očekivanja, Bože srču. Stupno. Il croit qu'il sera tué après la guerre, avant la guerre, avant la fin de la guerre. Ouais, c'est ce qu'il est en train de raconter. Mais repose la question. Mais c'est juste but ou bien. Боже, сачу. Чувай главу како треба, кај се не пазиш визнаците. Мислиш хаќеш да живите кај? Нормално доќу. Па није, чувак, сачувам главу, не да срљам ко бдале. Ко што неки срља, па излети па Рамбо, ано, добар кај, и друг. Не, брати. Та, драгом Богу, да преживим, ал, ко зна, дје ће ме шта стрефити. Можда у ауту погинем, ко зна. Možda je spucao grosef, granata i tamo krevet opali. Ko će to znati? Šta znaš, će li njega šta strefiti? Ko će snimati sa njega? Da ćete mene morat tući francuski da ja prevodim. Ti ćeš kamerima biti. Šta ona budala radite? Jedni. Crko, da jes. Philippe? Mm-hmm. M'a dit en français? Ya, je vois ta mémoire que ça a bien. Mike. Votre chose, Nick, ça n'est pas là. Nick. Ja sam normalno nadam, treba ići u Sidney, Bog, treba stari, mi nije vadio, ganjao pasoš da mi izvati. I vizu, sve. Zakuva stari, nika ga ne vadio, nika. A ga sam vidio, ošla na jednom, ja mašem, a kaj ti? Sad ona izgleda s kengurima stavio. Po Sidneju tam polo stavio. To je ta nada, jel? Pa što si je tražio kad je u Australiji? Bila u prije dok nije otišla čoveče. Nakovala se, ja nisam vidio nikak. Zvao telefonom u Briješće. Hrvati drže dole jebo neki. Briješće? Znaš da je u dogladi Briješće. A Rajlovac je naš. Hrvat drže kengur. Ja. Daj mi izdati cigare iz začepka. Cigaret, dobrina. kaže Teri, dobrina, daj Zoranu cigaret. Dobrina, please. Jo, a nauči je jo. Hele, cigaret? Thank you. Hvala ti. Mislim da nam platiš tu kutu cigara. Čovjek udao kutu cigara ne puši. Kaže on, ajde daj meni, ajde puši. Ti. Thank you. Čovjek pomadi javno. Dobrina, baci. Jo. A Miki, jedan papir nam. Ne, krašno to da. Nemoj to majke. Dobrina. Marie en français. Oh là là. Dis-moi ce tchit. Il y a son fatigue ce tchit. Vers les premières lignes parce qu'on voit les premières maisons à Arras. Ok, on y va. De ce truc parce que tu lui as dit que t'as un bon zoom là. Ouais. Je m'en vais laisser ton Josh ou comme ça. Puis on va ce soir là-bas. Cet après-midi. Hein? On va aller attendre là-bas si quelque chose se passe. Tout de suite. Oui, mais on ne peut pas commander ça pour rester.